Odbojkaški klub Srbijanka 014, prvi deo debitantske sezone u prvoj B ligi, završio je na prvoj poziciji i to je bio i razlog da se najuspešnijima u 2017. godini u klubu dodele priznanja za ono što su pokazali, ali i za doprinos da se klub nađe na vrhu tabele. Od 11 odigranih kola u jesenjem delu prvenstva, odbojkaški klub Srbijanka 014 ostvario je 10 pobjeda i samo jedan poraz i ima 3 boda više od drugoplasirane ekipe Spartaka iz Ljiga, jednog od pretendenta na ulazak u viši rang takmičenja. Pa evo danas na početku drugog dela sezone odbojkaški klub Srbijanka je napravio malu svečanost da jednostavno proglasi najbolje pojedince u 2017. godini i da jednostavno beleži nešto uspehe svoje po završetku prvog dela sezone. Klub kao klub je u svim selekcijama se nalazi na vodećim pozicijama, ambicija mu je plasman u prvu A ligu. Trenutno zauzimamo prvo mesto, imamo najbolje pozicije za ostvarenje svoga cilja. Ovde su sve devojčice od 2006. do seniorki, tako da ćemo večeras uručiti nagrade najboljim pojedincima i obeležiti 2017. i obeležiti početak drugog dela sezone u 2018. Mi smo vrlo uspešno završili ovaj prvi deo takmičenja, ovako prilično se uporno pripremamo za drugi deo. Nadam se da ćemo prvu poziciju iz jesenjeg dela uspeti da održimo i u drugom i da napravimo da ovaj klub bude već malo po malo veliki. Očigledno je da klub i u ovom trenutku već ima već neki svoj dobar status, jer smo napravili ne samo mi u prvoj ekipi, nego sve kategorije odličan rezultat, tako da klub iz dana u dana raste i očekujem da za 2-3 godine bude u samom vrhu naše odbojke. Složila bi se sa trenerom da smo prvi deo završili na prvom mestu. Ne volimo ništa da obećavamo, ali se nadamo da ćemo ostati u drugom delu i dalje prvi na tabeli. Uspešno se pripremamo, radimo, imamo neki trening utakmice, kontrolne utakmice. I ovom prilikom bi se zahvalilo predivnoj publici i predivnoj atmosferi koju pravi na tribinama i koju nam pomažu mnogo na utakmicama, faktički nam dođu kao sedmi igrač. Tako da bih i ovom prilikom sada pozvala, jeste da je tek za 7 dana, da nastave da nas podržavaju tako kao što su radili u prvom delu i nadamo se da uspeh neće izbeći. Drugi deo sezone ekipa Srbijanke 014 započeće gostovanjem u Ivanjici istoimenoj ekipi koja je polusezonu završila na 5. poziciji. U prvom delu sezone Valjevke su protiv Ivanjice zabeležile maksimalnu pobedu od 3-0.